Da detektujem sve. Znači, evo, ja mogu sad i oni da krenem. A ja mogu da se nešto pitam, izvijem se. A ona će da kaže onda kako šta i šta joj se dešava, šta osjeća. Eto. To je taj proces kad se radi ove terapije, uvek se krene od epifize, hipofize, tu je centar naš glavni i tu treba prokrviti dobro. Da bi se dobro. Otvorilo. Da bi se, da. I onda kad se uradi taj postupak, onda krećemo dalje na timus, na srce, tu što je slomljeno dušu. I ono srce. Dušu kad izlačimo, tako imamo sreću u ljubavi, tako kad je. Nemamo, blokirani smo u ljubavi. Emocije sve. Veliki problem. Emocije diktiraju mnogo. Tako a najbitnije kad imate ljubav rođenjem, ako nemate rođenjem, nego ne volite ljude. A to je Boži dar, to je već blagoslov Boži dar. To je blagoslov od Boga. Ne može svako da ima ljubav u srcu. Nije ni dobio. Da. Kao dar. Tako da, to je jedan potez koji se radi, uglavnom se prokrljuje nekoliko minuta tu. To se završi i garantujem, znači sada kad bi Jovana rekla, Vladimire, ja sam slobodna taj ja doći jedno 4-5 tretmana da me malo malo da me osposobiš da budem još bolje, aktivnija, smirenija, opuštenija. Osnaženija. Da ćemo da srce. Da. I dođe 4-5 tretmana i to mi je bitno da ona posle 4-5 tretmana da svoj zaključak. Da kaže, da. Vidiš, ovo mi je toliko pomoglo u spavanju. Znači, kad čovjek se vrati u normalu, kad počne da spava. Ovo je nevjerovatno. Kad počne da spava, da se sređuje. Nevjerovatno. I dovede u red, kaže, stvarno si mi napravio top stvari. I onda je Mira 3-4 godine. Kod mene se ne dolazi svaki dan. Nego se dođe i napravi se dobar tretman 5 dana, potrebno 10 i završimo priču. Znate prave u stvari kako da izlečite čoveka, neko to ne zna, neko bio energiju zloupotrebljava, potrebuje ići 10-15 puta. Ja bih još pitao što mi je jako interesantno, ko ima pojačanu bio energiju, na detekciju nestalih lica putem slike, da li to radite, pošto ja to znam. To je moguće, ja što sam rekao na početku, da li ostalo živa ili nije živa? Vidite da vam kažem, u alveolama se skuplja kiseonik 21% iz prostora koji udišemo. Taj 21% pola alveole zakači prazan prostor i onda gvožđe iz krvi pola sačinjeno prihvaća kiseonik i raznosi ga. Šta je moj zadatak? Moj zadatak da ga raznesem po telu i da ga ustalim, memorišem tamo gde je potrebno, da bi on naredni godinu dve tamo išao i da bi pravio dobar protok. To je najvažnija stvar. I onda počinju noge da budu tople noću kad se spava. Dobra cirkulacija na celom telu, znate. I da se taj napravi balans, da čovjek bude stvarno... To je smisao, da. Da se napravi balans u organizmu. Jeste. Ako nismo ucentrirani, što je čovjek isto kao i automobila, ako se ne ucentrira, negdje uvek nešto fali. Jeste. I najveća stvar što posle tih terapija bude stvarno čovjek kad vratiš, osvežiš ga, vratiš ga, resetuš ga, vratiš ga na neki biološki sat, vratiš ga u normalu, što je jako važna stvar. A to samo isključivo zavisi od vaše energije. Jer ako se prepustite nekom bioenergetičaru... Da vam objasnim. Privlačenje gvožđa, odnosno u hemoglobinu i hvatanje kiseonika iz pluća je jedan prirodni proces koji ja radim ili vi isto vašim magnetnim poljem, rukama... To je energija univerzna u stvari. Rukama i privlačite gvožđa i transformišete. Ništa nije ono da sad neko kaže ja radim bioenergiju ili bioterapiju pa sad ne zna se kako deluje. Ne, ja objasnim kako to funkcionira. Može svako to da radi. To je važno kako čovjek zna. Zato što svi imamo bioenergiju, jer bios je život. Znači to potiče od riječi bios, bioenergija, to je život. Svako živo biće ima bioenergiju. To je taj postupak. Znači ako je u pitanju stomačne tegobe, naprimjer ako su menstrualni ciklusi u pitanju pa su bolni. To postoji terapija za to. Odrazi se lepo, izvuče se taj potencijal. Sve što se dešava u životu, to je leukociti imaju taj zadatak, da te upale sprečavaju i mozak to informiše i onda šalje na to mesto. Što ih je više, onda stvaraju poteškoće, stvara se upala i na taj način čovjeku nije dobro. Ja onda taj potencijal uhvatim i izbacim. I